Kako uvijek 4? Pa ne, danas. Ne možemo da prebacimo. Ja sam jednu promašio. Da, još jedna noć u kontroli Predatora. Veliki pozdrav za naše drugare koji nisu mogli da budu sa nama od večeras. Znaju oni dobro ko se. Za sada je ovaj gospodin pored mene streljenog lisa. Nažalost, to jednog šakala. Nažalost, to nismo mogli da uvatimo, a evo sad jednog šakala srušio. Tako da, od mene kao domaćina i više nego dosta. Kodan se palanic to klasifikuje kao šaka. Rekao bi da nije tako velik. Pa rako, prvo sam vidio na termalu. Vratno je ovogodišnji, ali... Protud, pa nije on tako ni loš. Jer je upoji za grebena, pa se ne vidi. Ništa je to da dvogodišnje, pa šta je? Sada ću mi da je ženka. Ženka. Aj, ja. Nema tu izlaze, to je 2-2-3 u grudi. A šta kažeš, bato? E, šta kažeš, mali? Mali, mali, da. Velike ova mačke ovde. E, nije to tako ne loše. Imamo da je drugi flash, ono bilo slika. Gledaj mi se, stresiraš. Sad si ulovio lisicu. Pirin zazor. Meni si ga pogledio. Kaj zravo? Ponovi. A sad ću ga utepak ti zve. Tu je nekde bilo razor, ali... E, vidio i ovdje se okrenulo. Bilo je... No, rekao bi da je momčana neka. Ja mislim da bi ovdje tamo okrenuo. Krupna, krupna. Je buljavka. E, zašao mu je nuhu. Kako je trčao? Pa kad sam pucao, ja mislim da je glava bila na ovoj strani. Ja sam ga pucao u desnu prečku, iza prečke. Pojde uzmi da ima gde je izašao, ne znam. Kako je trčao kad si ga pogodio u glavu? Ne, ovdje je stojao. A ovako je stojao. Aha, pa mišli da mu je iza glavu izašao. Da. Tačno mu je da mu je došao na levu, sada. Ja sam sine direktor produkcije. Božijak. Ovako mi stoje u momentu kući. Mislim da naši nisu pogodilo tamo gdje se mišao. Ali kako je stojao? Ovako. Kako bi objašnjavao ti ovo? Jel on tako preklan trčao? Kako sad ti objašnjavaš? Ova dva pogutka, ovako. Da je on s ovim preklanjim. Trčao? Tako je trčao. A ovo je bio drugi, tamo gdje sam ja pukao. Pukao se ga, evo. Nije. Ne vezi, evo da ga predaš, tamo ima, bit će za slikanje na lepu stranu. Vidje, evo ti ulaz. Evo ga. Hvataj ga za mene. Služi nekad i stavljaj kod kamera. Pa ne bilo zanimljivo da sam ti dao tripod, moram ali da otešavam. Zato ovdje kugla radi, ali nije puška spala. Lisica broj 2. Za mene. Da, morali smo malo da je dokusurimo. E da vam damo šansu, nije dugo bilo da je da malo igra puca. Samo ćemo reći. Polako može i srna. Rekao bi da leže dve srne.
268. 3. Oj! Pogodak. Tomak. Desno trči, vrate, curi iz njega, joj. Gotov. Bolje što ga ne vidiš. Vuče se za njim jedno metar. Nije trčio još. Ma da, pusti ga samo. Ja imam pored njega stiri još jedna glava, reko lis, reko srne 100%. Metara se vidi crevo. Mislim da je ne može pobeći. Ajde. Po šta ćeš, nemaš drugo. Šta je? Da li razpoznaješ šta je? Ubijena je noga. A gdje je rip? Dobro, još jedan manje. Idemo dalje. To. Čestitam. Dobro, nije bilo daleko 100 metara. Da li će ga naći? A sve malo pored tebe. Ako je čovjek srećan, tako malo stvari, čini čovjek srećan. Zašto svaki put kad ja i ti idemo bude par komada? Ovo je ženkica mala, ali računa se. I ovo jedan. I to je predat. Večeras u gostinskom terenu, a malo njima da proradimo, ne mogu kod mene više. Moramo sve to ima ima za pogon. Kako je ostalo? Zečevi. Evo ti kažem, dobro si ga pogodio. To ti znam. Kaže 246. Da. Imaš slabio ovaj 2-2-3, ne može onda dobaći. Samo 200 plus. Koliko bi je pa gledao lis? Ja vi ste 250. Lis? Kako, kako bi je tu? Znaš koliko meni veliko bilo? Ne. Ne mogu ti opišati. Ja ću da kvarim da tako. Ja sam mislim. A oči su sjeli. Iju. Ja sam čuo. Vidim. Ja šugav rep. Šugav rep. A to si mislio da je šakao. Čestitam, grofe, lisica broj 3. Tužno si sad što nije šakala, ali... Ti treći mužjak. No, šta ćeš? Evo, ovaj je krupan. Da, da. Ne zubalo. I ovaj ima godinu. Vidj, lavo što je kratka. Da, da. Uf. Iju, ovaj ima dobra zuba. Ali pogodak. Iju, to se razmijela prevare. 176. K.
kako uvijek četiri. Pa ne, danas. Ne možemo da prebacimo. Pa ja sam jednu promašio. Da. A ne, to je baš bilo bez veze. Jedno je jedan, i drugi put, jedno je jedan promašio. Ja prvi put sam pogodio drugog. Jesi sad happy? Be happy. Ja ću malim stvarima. Ili u 4 listicu. 3-1 za mene. Razmisli malo. Pa unovit ću.